Ajša Hilandarca. Danas vaš poznata priča o sejaču i semenu. Kako sam Gospod objašnjava, seme je reč Božja. Koja je pokraj puta? A pokraj puta smo svi mi kad smo nepažljivi, kad veramo po crkvi i gledamo ko što je obukao i kako se ponaša. I kad smo rasijani, onda nećemo, ne vidimo uopšte oko sebe ni šta se tačno dešava, a kamo li da možemo da čujemo i da razumemo reč Božju. Znači, kaže, dođe đavo i odmah odnese. Isto tako pokraj puta su oni koji žele da ugode celome svetu, da sa svima budu dobro. To je nemoguće. Znači, i mi moramo da ustanemo protiv zla, moramo da ustanemo protiv greha. Ako ne ustanemo, gledat ćemo na njega sa simpatijama, pa ćemo da upadamo. Znači, moramo protiv zla i protiv satane da ustanemo i da se borimo. I ne možemo svima da ugodimo. Ima poznata ona priča o sinu i ocu i magarcu. I kako god da smo napravili kombinaciju, to nekome nije odgovaralo. Znači, to je nemoguća misija. I ko se to, tako trudi, ode mu život uzal. Uzal će provesti svoj život. I neće stići do spasenja. Koja je semena kamena? Znači ono koje se brzo obraduje kad čuje reč Božju i prima je, ali kaže, čim naiđe iskušenja, pošto korena nema, onda se uplaši i pobjede, jer bolje mi je bilo bez crkve i tako dalje. A šta, kako se pušta koren? Pa koren se pušta kada 10 godina se molimo svaki dan u kući, kada 10 godina redovno u crkvu, kada 10 godina postimo sve postove, pustili smo mali korenčić. A bez toga mi nismo uopšte pravoslavni. Znači, većina naših ljudi nije pravoslavna, samo misli da je pravoslavna. Da po našim kanonima, ko ne posti sredu ili petak, ili bilo koje postova, neka se odluči od crkve. I ko ne dolazi na bogosluženje, znači nedeljom, a može da se odluči od crkve. Znači, treba da se potrudimo, drago braće i sestre, da se stvarno ocrkvenimo i da pustimo taj korijen. A onda ćemo ne samo slušati sa radošću, nego ćemo je ispunjavati reč Božiju. Treće, kaže, na dobru zemlju padne, znači dobro srce i prima i hoće da ispunjava, ali kaže, obećanje lažnog bogatstva i brige ovoga sveta zaguše seme. E tu smo svi mi jako prisutni, jer se stalno prepuštamo ono što nam đavo šapuće, znači, a đavo nas stalno laže i njegov oružje laži strah, da nas slaže, da nas uplaši, da smo stalno u nekim brigama, stalno u nekom ljurnjavi za ekonomijom, za drugim stvarima, a da nam poslednje bude naše spasenje i posljednje da bude ona prva zapovest Božja da ljubimo Gospoda Boga svojim srcem, svojim svom dušom i svojim umom, svojim i svom snagom svojim. Kako mi to ispunjamo kad sve ostalo je mnogo važnije, i fakulteti, i doktorati, i ekonomije, i poslovi, i veze, i vezice, i tako dalje. Znači, treba da bude naše spasenje na prvom mjestu i Gospod na prvom mjestu, da ustajemo sa njim i da ležemo sa njim, da ga se setimo kad god vidimo da smo misli odlutale, da smo otišli na tom lošem pravcu, da smo obuzeti brigama i brigama i brigama. Sveti stara stada je rekao na njegov otac, nije bio mnogo u crkvi, ali je bio dobar čovjek. Kaže, živo je do 100 i nešto godina i nikad nije bio bolestan. Kaže, nikad nikog nije osudio. Njegovi organi su radili bez grča. Znači, mi sami sebe grčimo i izgrčavamo, kad poverimo u te laži, kada nam satana stalno šapuće, kad se ubacimo u te brige i postanemo, uđemo u tu mašinu koja samo melje. Melje i melje i čovjeku prođe život, ne zna ni gde je bilo ni šta je radio. E onda kaže, a poslednje padne na plodnu zemlju i da rod po 100 i tako dalje. Znači, kad padne u dobro srce i kad se čovjek okrene Gospodu kako treba, onda će taj čovjek, zbog njega će možda stotina drugih poverovati.
onda ako je to dobro seme, onda će drugi na svakom od tih 100 biti novih 100. Znači, treba da se potrudimo da bude i plodna zemlja i da pustimo koren i da nas ne uguše brige ovoga života i da se zaista okrenemo Gospodu kako treba. Nije to stanje, što kaže, da budemo jedan put pa da prođemo. Izvedite malo dete da se prošete, pošto njemu dosadno, a drugi ne mogu da slušaju ako se tako ove, priča. Pa ga vratite kad se završi beseda. Znači, mi budemo malo na kamenu, pa se vratimo na pokraj puta, pa budemo malo u žbunju, pa se opet vratimo pokraj puta, pa budemo malo plodna zemlja, pa se vratimo na kamen. Znači, kad oslabimo u molitvi, kad god slabi naša vera, mi se vraćamo u prethodne stanje. I padamo i večno padamo. Šta drugo čovjek može da očekuje od sebe nego da padne? Baš ništa, ali kako da ne padamo? Samo ako se čvrsto držimo za Gospoda, kao za dobru majku. I onda i kad padnemo, majka će nas izvući iz blata, malo će nas utišiti, malo će nas umiti, malo će nas izvući, da se naučimo kako da ne padamo i onda će nam biti dobro. Znači, samo tako, nikako drugčije, a to znači da istinski dođemo u crkvu i da istinski budemo pravi. Thank you.